izjavu. Neko od vas neko ne drži mikrofon, kad on objasni šta je i da dobijemo samo kadrove. Pa eto, jedan gdje koliko bude i kadrove koji smo koliko bude. Ja se da me zovu, ja ću gledati neću da oplati. Ja nisam da znam ja sam varik, pa kao neću da živu. Treba je ovako ovo. A tamo niste farbali lance? Ne. Zato kažem, u tamo še. Kada ste počeli, a šta ste radili? Šta smo radili, ništa smo... Treba rekao kući kompisni, brate, onaj sa razlogom. Čekaj što ga, želim mi upam. Ali pazi, imaš joj gore, ovako, tu te ruši. Ne, ja tu se. Ja bih volio dete sa sobom.